Pa nisam, ali ne znam gdje nađu ovakve suzije majice. Tako da, mislim, uprko svemu, mi bi mogli igrati malo bolje. To što sam rekao, u trećoj četvrtini igrali smo prve dve baš na visokom nivoju i što su sudje radili, išli smo preko toga i tako da, nisu sve krivi suci. Hvala. Hvala.